Višestruki dobrovoljni davaoci krvi iz Zrenjanina dobili su prigodne poklone, priznanja i zahvalnice za 10. 20. 50. 75. i 100. davanje krvi. 54-godišnji Milan Basta krv daje od 18. godine, a prošle godine je po 100. put učestvovao u ovoj akciji. Redovno dajem kad god zdravlje dozvoljava, a hvala Bogu, zdravi su, tako da nameravamo i dalje dok zdravlje, što kaže, dozvoli do 65. godine, pa sad gde se zaustavim? Sad je trenutno cifra 110. Onda se čovek osjeća zdrav, a žena isto tako, pošto sam ja imala takvu privilegiju da tačno ono vreme kad sam mogla da dajem, dala sam redovno na 3 meseca, znači verujem da svakoj ženi ako se potrudi može da se nađe to. Moto ovogodišnjeg obeležavanja Svetskog dana dobrovoljnih davaoca krvi jeste bezbedna krv za sve. Trudimo se da zadržimo imati više dobrovoljne davaoce. Naravno, uvek nam je izazov poseban i želja da privučemo nove, mlade ljude, da privučemo sve one koji do sada iz bilo kojih razloga nisu dali krv, a s druge strane imaju tu sreću da su zdravi ljudi, da mogu da pomognu nekom, da imaju između 18 i 65 godina. Želimo da ih motivišemo da dođu i da krv daju po prvi put. U Zrenjaninu su trenutno zalihe krvi na zadovoljavajućem nivou. Ipak, iz Crvenog krsta upozoravaju da su tokom letnjeg perioda evidentne nestašice krvi, te se posebnom kampanjom skreće pažnja javnosti na značaj davanja krvi i tokom leta.